jedna opomena. Znači, plava treba imati jednu opomenu. Znači, on je prva ni zadnja takva situacija. Dakle, drami bez veze. I čao stala empatiju izazivati im da se razli čao s njim i se reforma. Ne, ja mrzim. Evo, to je tako. Znači, pazi, pazi, da ne je to. Ima tu da nas štiti. Thank you.
shvatila je šah. Ne, mi smo pritisnuli šaku, prihvat koji je onda... I jednu je samo prihvatila i to je to. Ja bolje da idem u noću. Ne, po redu. Onda ovdje je 7 minus 3 je 4.